skoro dve Subotice se rode svaki dan. A umre više od pola Subotice. Cijela Subotica, nema Subotica, 85.000. E, onda umre cijela Subotica. Cijela Subotica. Evo, započinjamo današnji vlog. Malo je jes kasno. Boga, Dušan već pola šest. Idemo, nije noćni život, idemo da vidimo šta ima zanimljivo u gradu. Preuzeo sam vlog. Idemo okay. Sada do mene da uzmem stvari. Idemo u grad da nađemo nešto zanimljivo u gradu. Sad valjda se nešto dešava. I nadamo se da nas kiša neće zaustaviti u tom pokušaju. Eto, pokazat ćemo moju sobu. Moju lepu sobu. Još ćemo sad ćemo i dotrati, radimo na jednom projektu. Za vikend. I dotrat ćemo moju sobu da izgleda onako baš. Ajde kaže hipsterski. Tako da ćete vratno i to vidjeti u nekom periodu narednih mjesec, dva dana. Ušao sam da uzmem stvari. Ovo mi je soba kod babe i dede na selu. Inače, jako veliki nered u sobi. Ne znam zašto uopće snimam ovdje. Sam kad dođe Keva ispremi. Mašlicu. Ne smijem da zaboravim. Kuće Subotice, dozimo stvari i moram da pokažem Sakiju moju novu pesmu koju sam pripremio. Osmu simfoniju Master Dukse Vukovića. Ajde. Počinjemo. Objasnim si, ja mi znam dosta. Pokušamo da nađemo. Samo za konferencije. Pa šta je pisalo dole? Mi idemo u Berlinba, to je ring. Pitati ljudi. Dobro večer. Gde možemo naći Berlin? Salon Berlin. Ne znam. Ne znaš? Ne. Au, mi samo vidimo neki ring. Gde je, nema nigde Berlin. Zdrava žena, nešto drži danas. Da. Zdrava žena, nešto predavaju. Ne znam. Gde možemo ući? Gdje ušli u neke vrata, sad smo ušli ovdje. Ima su druge strane. Ima su druge strane, je to, ali to mi je samo tajno. Ali ja neću držati konferencijske sale, tako nešto, nemam ništa. Ja idem za koga, gdje bolje mi treći. Baš, ok, hvala. Idemo na treći. Idemo na treći ovdje. Idemo na baletske stepenice. Kako smo smotani, neko da nam je znao da sveće. Ovo se, da ja sam odpođer radi za nas samo od sebe, brate. To se kripi svi. Počnem da se bojim ovde, brate. Šta se dešao sam? E, tu neka stepenica, garanti ovo tu. Vidiš? Koliko sad, koliko kad smo imamo, brate, kad smo imamo 10 minuta? 10? E, recepcija, mora biti. I te ćemo na recepciju. O, nikad nisam bio ovdje, baš lepo je. Dobar dan, sala Berlin. Prvi sprat sala Berlin, samo ovdje ne možete da snimate. Dobro. Prvi sprat sala Berlin. Izgleda ne smemo da snimamo tu.
ali ovo je... Što se kaže, anarhija nam je u krvi. Jebi, ako upadnem u nevolju, onda... Onda sam upadnem. Evo sada dalje. Približavamo se seminaru žena. I od svog tog traženja, uspeli smo da nađemo salu, je to. I bukvalno kako smo krenuli da otvaramo vrata, pogledamo unutra, jako je tiha atmosfera, znači ništa se ne čuje. Kako sam uhvatio bravu, tu su se već svi onako krenuli. I bilo je 100 žena unutra. I ja sam teo da uletim s kamerom, svaki me nekako zadržao. I nisam na kraju ovaj... Htjeli da ih prekidam, ajde, u njihovom. Tako da sam pokušaj... I sve su žene, nijedan muški nema unutra. Tako da pokušaj... Tako da sam pokušaj zdrave žene. Tako možda se rekli, pokušaj zdrave žene. Pokušaj zdrave žene. Pešački. Pokušaj zdrave žene propo. Jes, tako sad idemo na Kokice da gledamo film bioskop. E baš. Ja? Kokice, gledamo film. I posle ćemo, ajde ako nađemo još neku zdravu ženu ili nešto zanimljivo, pa ćemo... Nema više zdravih žena, sve su ljudi propale. Već sad 8 sati neće to ništa biti. Nema više zdravih žena. Nema više, nastavit ćemo vlog sutra, brate, ili ne biti. Nastavit ćemo sutra, kad bude zdrav muškarac. Ali sutra znamo, trebamo da krenemo ranije, duša ne. S nikog ustrao, jer nije stigao, nego što je kasno krenao. E, to je. A tebi duša ne baš zasadno u životu, jel da? Pa šta si ti misle, ko će u žbunu na minus 10 biti u gradu? Evo je, svi joj mati, vidi. Ajde, mani se. Mani se, ajde. Evo ljudi, našli smo Spider-mana. Idemo sad da se slikamo s njim. Inače, taj Spider-man svaku noć tu izlazi. Ja, moja životna želja je bila da dođem tu da slikam sa njim. On pravi balončiće. I evo puno dečice koje se igraju. Idem da se sliknem s njim. Smijete li jako hladno? Rati, ja ne znam, realno da li ima 6 stepeni, ali nešto mi drće. Vlažnost je mala i drćem sad. A, brate. Ajde se ogrevam malo u... Da vidimo da li ima nešto u ovom pozorištu. Da li ima neka predstava? Ako je to za par dana, vi možete kažiti koju predstavu da idem da gledam. Da. Koja vam se najviše sviđa i mi ćemo otići i vlogovat ćemo. Koju predstavu želite da vidite. I stvarno prave dobre predstave. I osoba koja ne voli to, verovatno bi joj se svidjela pošto imaju dobre glumce. Stvarno, vrhunsko, ja se ti zanadio. Da. Cijel život idem u bioskop i kad sam otišao jednom oduševio sam. Da. Stvarno lepo rade. E, ajde. Evo, tu je lista. To ne znam koliko vi možete da vidite. Koji danas dan, propali smo. Ali to je neki nolicno, mađarski neki. Pa ali predstav titula na srpski jezik. Kako titula ono? Dido titlovi. Mindfuckovan sam totalno. Šta neki lik onako ide izbacuje titlovi za kao, diže reči. Ne, diže reči. Bam, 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 bam. Kako može biti? Možda je kao... A možda su oni govore na srpskom kao predstavu. Titlovane, da, znaš što znači titlo? Pa da. Titlo je tekst. Scrollujem na Facebooku i naiđem na jednu veoma šokantnu stvar. Fun fact, do duše. Da li ste znali da je trenutna populacija u svetu 7 milijardi 462 miliona 899 hiljada i 155 ljudi? Svakog dana se rodi 190 hiljada ljudi, a umre 80 hiljada. 190.000. Znači 190.000 ljudi se rodi svakog dana. Zamisli to, rodi se Subotica i pol. Rodi se, da. Skoro dve Subotice se rode svaki dan. A umre više od pola Subotice. Cijela Subotica, nema Subotica, 95.000. E, onda umre cijela Subotica. Cijela Subotica umre za jedan dan. Zamisli to. Ajme. A ove godine se rodilo 122 miliona ljudi. A umrlo je 51. Morat ćemo na Mars. Idemo na Mars. Selit ćemo se negde. Mi nećemo, ali... Neke možda mlađe generacije će otići nego. To da. Realno, šta misliš će to? Mi nećemo doživjeti. Otiće neko po metu, garan da. Su moraju, znači moraju. Biće pregusto. Kad potroše ove resurse sve, brate. A i pitanje je da li ima nekada može se živio. Ako ne, brate, gradit će neke ono. Da, napravit će. Već sam gledao video kako da naprave atmosferu na Marsu. Da stave biljke, da otope polove, da... Znači kakve planove će imaju to. Da, lagano. Samo nama farbaju oči,
I želji ga ne mora da idu u Subotice voz, brate. Kao nemamo mi tu tehnologiju, nama je pruga zastrela 20 km na čas. Ovo ide na mesec, bok te mazda i... Ko za što rade, a? A mi jednici ne možemo prugu da napravimo. Jebota smo mi propali stvari, a? Jel da? Voz nam ide 25 km na čas, on čovek skija se na mesecu, brate. Ja ne mogu da na Zlatiboru skijamo, ne na mesec. Lupa. Smo na skijanje na Zlatiboru. Ajmo. Snimamo vlog. Idemo skijamo na Zlatiboru, snimamo vlog, kako ajde da vas neko zove tamo koji ima, ovaj, kad vidi klip, kaže stugori dođete na skijanje, mi će sada vam platimo, mi vas volimo. I mi znamo da vi nas samo zovite, mi ćemo doći. Što PewDiePie kaže, ja da platim. Mi smo youtuberi, mi ne plaćamo ništa. Da, mi ne plaćamo ništa. Ajmo mi nešto pojesti. Skoro zdrava žena nas je izgladnjela. Toliko smo izgladnjeli od zdrave žene da idemo pojesti jedan veliki burek u Lipi. Jeste. I onda idemo kući. I onda idemo kući. Sutra ćemo, onda se vidimo na ovome. Pozorište.